pres konferenciju nakon utakmice 12. kola Superlige između Vojvodine i Mladosti iz Lučana. Krajnji rezultat 2:0 za Vojvodinu. Tim povodom s nama su danas ovde prvi pomoćni trener Goran Stanić i šef štaba Vojvodine Vladimir Buvač. Prvo ćemo čuti gostujućeg trenera kako je video meč Vojvodine Stanić. Izvolite. Pa što se tiče same utakmice, mislim da je bila tvrda sa ne puno šansi ni sa jedne ni sa druge strane. Vojvodina je iskoristila dve naše slabosti, dva naša kiksa da smo bili mnogo labavi i sa dva evrogola rešila utakmicu. Mogu još da kažem da smo pre toga možda imali mi dve, tri situacije, četiri, gde smo možda mogli malo, u stvari ne možda, nego smo stvarno trebali malo da reagujemo bolje u tim situacijama. To ne umanjuje Vojvodinu pobedu, ja im na to čestitam i želim uspeha u daljem takmičenju. Hvaljujem se, gospodine Stanić, sada i domaći šef. Znači šta, gospodine Buvač, vaše vidjenje ovog meča, izvolite. Dobro veče. Pre svega čestitao bi kolege Staniću i ekipi Mladi se izlučila na dobroj utakmici. Definitivno nam nije bilo lako. Ono, moje viđenje utakmice, ja sam prvo poluvreme kao, ajde mogu kažem slobodno, kao da nismo došli, kao da nismo bili glavama na terenu. To me uticalo je što su pojedini igrači imali virus u toku nedelje, bili su malo iscrpljeni i u drugom poluvremenu smo bili znatno bolji, mogu da kažem da je bila otvorenija utakmica, bilo je šansi na obe strane. Međutim, mi smo iskoristili prvu šansu, zatim i Kojašević pred kraj utakmice poentirao za konačan rezultat 2:0 i mogu stvarno da čestitam igračima kako su napravili reakciju posle prvog poluvremena koje je bilo stvarno loše, drugo poluvreme je bilo mnogo bolje. Pred nama je sada da imat ćemo dva dana slobodno i idemo na mini pripreme na Zlatibor. Da se što bolje pripremimo, da igrači se malo upoznaju zbliže i sa mnom i između sebe, tako da će nam to jako koristiti i verujem da ćemo biti još jači na sledećoj utakmici. Hvala. Hvala se. Hvala Buvaču. Izvolite sa vašim pitanjima, koliko imate? Vlado, kad idete na Zlatibor, koliko ste? U ponedeljak idemo, u subotu se vraćamo uveče. Trebalo bi da imamo utakmicu u subotu, prijateljsku, i isti dan se vraćamo nazad. Tamo? Na Zlatiboru, da. S kim? Rudar iz Pljevlja, ali još nije definitivno. Da li ima pitanje vezano za ovaj meč? Ukoliko ne, ja se zahvaljam na ovde ovom.